Dobar dan i dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Naš je cilj da vam damo kratak pregled poslednjeg dešavanja u sudu. Vidimo šta će se desiti sledeće nedelje. U suđenju Hüsniju Gucatiju i Nasimu Haradinaju sudije su prošlog petka odbile zahtev odbrane za odbacivanje optužnice protiv njih. U ponedeljak su sudije takođe odbacile i zahtev odbrane na žalbu na ovu odluku. Na kraju pripremne konferencije odbrane u predmetu Gucatiju i Haradinaja, koja je održana danas, sudsko veće 2 je donelo niz usmenih sudskih naloga, odlučujući da predmet odbrane počinje od sutra 3. decembra uvodnim izlaganjem odbrane gospodina Gucatija, a zatim i predstavljanjem dokaza 6. decembra. Odbrana gospodina Haradinaja će početi po okončanju predmeta odbrane gospodina Gucatija. Veće je odredilo 17. januar 2022. godine kao ciljni datum za okončanje predmeta odbrana. U predmetu Pietra Šalje, sudija za prethodni postupak je u ponedeljak usvojio zahtev odbrane za žalbu na 2 aspekta njegove odluke kojom je odbio navode koje je odbrana iznela u vezi forme optužnice. Danas je predsednica imenovala veće apelacionog suda u sastavu sutkinje Michelle Picard, sudije Emilija Gugatija i sutkinje Nine Jorgensen. Istoga dana sudija za prethodni postupak je donao još jednu odluku kojom je odbio zahtev odbrane da se žali na njegovu odluku o predlogu za osporavanje osnivanja jurisdikcije specijalizovanih veća. U predmetu Hašima Thaćija i ostalih odbrana i specijalizovani tužilac su podneli podneske o pitanjima u vezi produženja pritvora za neke od optuženih. Kada sudija za prethodni postupak bude doneo odluku po ovom pitanju, ista će biti dostupna na internet stranici SVKA. Sledeće ročište u predmetu Saliha Mustafe će biti održano 13. decembra 2021. u 9.30 ujutru. Rasporeduje da između 13. i 15. decembra svedoči sledeći svedok kojeg je specijalizovani tužilac pozvao. Svedok će svedočiti pod zaštitnim merama, uključujući promenu glasa i prekrivanje lica, kao i korišćenje pseudonima. Ovo će biti poslednji svedok koji će svedočiti ove godine. Predmet će se nastaviti u novoj godini. Hvala vam puno. Ako ima pitanja, bit će mi zadovoljstvo odgovoriti na ista.